Pa dobrodošao. Dobrodošao ti, Zoki. Moramo nekako početi ovaj intervju, pa ćemo s jednim klišeom. Kako si odlučio postati glumac? Jo, pa ne znam ne mogu da ti kažem ko je to, koliko sam tačno imao godina i kako je to baš tačno krenulo, ali znam da cijeli život sam nekako nešto glumatao. Znam od malena da sam gledao sve one domaće serije, ne znam, filmove domaće i sve sam to nekako kupio, upio i prvo je počelo to kao te imitacije male, znaš. A onda kasnije sam krenuo da izvodim sam neke predstave, sam sa sobom. I to se tačno znalo kada je Nova godina, kada su rođendani, uvek sam imao neki trenutak gde sam ja nastupao. I sad se okupi tu cela obitelj, roditelji, svi su tu i sad se zna, ja krećem nešto da glumatam. Kad sam bio u osnovnoj školi, skupljao sam klince iz dvorišta, onda iz komšiluka i onda smo snimali neke filmove. Ja sam dobio neku kameru i onda smo snimali kratke filmove, pisali smo sami, režirali smo, glumili smo i onda je to tako nekako krenulo. Moja majka je više želela da idem u kuvare, ali dobro, to je siguran posao, znaš, kuvari su uvek traženi, ali eto, ja sam odlučio, ajde, posle gimnazije, naravno, probat ću na glumu i sva sreća, spremao sam se dobro, temeljno i sva sreća sam iz prve primljen, odmah posle gimnazije i eto, tako nekako krenulo, ali uvek me je to zanimalo, uvek sam imao tu znatiželju kako je to na sceni, kako je to u pozorištu, hteo sam da stanem, od malena sam išao bukvalno sa 9 godina sam išao, 8-9 godina me tetka moja vodila u pozorište i eto, tako nekako krenulo i sva sreća, hvala Bogu da sam i dan danas tu. Da, naravno. Rođen si u Požarevcu. Da. Ja znam gdje je to, jer kad smo se rodili, to je bilo u istoj državi. Za ove mlađe, kakav je tvoj rodni grad? Gdje je to točno? Požarevac ima negde oko 50.000 stanovnika. On je blizu Beograda, neki 50 km od Beograda. I to je jedan onako, mogu reći, miran grad sa dobrim ljudima i jednostavno kad se setim, tamo sam rastao, pošto sam ja u jednom delu Požarevca bio gde ima dosta dece. I u početku smo živjeli kod babe i dede i sećam se da je tu bilo jedno poljanče, jedno igralište i oko tog igrališta su bile kuće. I sva deca iz tih kuća su dolazile na to igralište i mi smo se družili po ceo dan. Sećam se da smo jednom razapeli šator i da nismo se vraćali kući 3 dana. Taj neki period bezbrižnosti gde jednostavno svi smo se znali, komšije su odlazili kod komšija i jednostavno to se nije pitalo da li mogu da dođem kod tebe da se najavim. Ne, to su ulazilo, izlazilo, deca su se družila i sećam se da je to neko moje detinjstvo obeleženo tim druženjima, ta neka toplina i jednostavno svi ti ljudi oko mene su bili toliko prisutni kao da smo familije. Požarevac sada, na primjer, retko idem, baš retko, jedino kad je Božić, jedino kad su rođendani neki, kad je neka slava i stvarno mi je krivo i krivo mi je što neki ti prijatelji koje sam imao stvarno u detinjstvu, retko se čujemo, sa nekima da, ali ima dosta njih koji baš retko čujem. Ali šta da kažem, Požarevac je jedan divan grad i eto, preporučujem svima da dođe da pogledaju. Biće im domaći. To je bila zabava. Kako izgleda studiranje na tvojoj akademiji? Pa bilo je, što se mene tiče, prva godina je bila naporna. Ja sam došao iz provincije u Beograd, trebalo mi je vremena malo da se uhodam, trebalo mi je vremena malo da vidim kako to sve funkcioniše. Naprimjer, u prvoj godini smo imali te neke scene i te neke vežbe opuštanja, gde je trebalo da se opusti telo i gde je trebalo jednostavno mi da osvojimo taj prostor oko nas, što se tiče scene i svega ostalog. I uglavnom su bila prvi kolokvijum koji smo imali, znači taj prvi period na prvoj godini je bio bez reči. Tako da smo sve mi glumili bespredmetno i bez reči. Kasnije je to krenulo drugačije, kasnije smo imali tekst i sve ostalo. Druga godina, sećam se da je bila antika, tu sam se već opustio i to je već bilo opušteno. U trećoj godini je bio Šekspir komedije, tu sam, pošto više sam nekako bio sklon komedijama i tu sam svoj. A četvrta godina je bila diplomska predstava, radili smo 2 diplomske predstave, Audicija i Viktor ili Deca na vlasti i ja sam igrao u obe. Pošto smo imali nas 4 muških je bilo, sve ostalo su bile devojke i onda smo morali nekako to da rasporedimo
I sećam se da je super bilo, sećam se za ovu Viktorija ili Desa na vlasti, igrali smo u Narodnom pozorištu, kasnije je to igrano u Narodnom pozorištu i sećam se da sam imao temperaturu negde oko 39 dok smo radili to, ali ja nisam odustao, nisam nikome rekao da imam temperaturu, sem ljudima sa klase, ali profesoru, asistentu nisam ništa pričao, jer bi onda stvorio problem. Jer to je bilo, znači ti sad diplomska predstava, znači radimo jednu predstavu, to je za nas bilo nezamislivo, ono kao da dođemo do toga i onda još Narodno pozorište, još smo na tim daskama još dolaze neki ljudi koje nismo ni zamislili da će nas gledati, od reditelja, direktora drame i ne znam ja ko je sve tamo bio, ja temperatura 39, ali to je čudo jedno, da ja pre toga nisam mogao da hodam, jedva sam i govorio, ali kako sam stupio na scenu, to je sve nestalo buk. Ali bilo mi je super na akademiji, drago mi je da sam upisao, nisam zažalio. Umjetnička dušica. Većina ljudi u mom okruženju drže da su Srbi puno bolji glumci od Hrvata. E sad, mene zanima tvoje mišljenje o tome i šta misliš, zašto je to tako? Znaš šta, to sam razmišljao i došao sam do nekog zaključka da, na primer, u Srbiji nikad se neće dogoditi jedan Lordan Zafranović. Kao što možda u Hrvatskoj ne može da se dogodi jedan Šijan. Tako da svako ima nešto svoje. U Srbiji što se tiče komedije odlično ide i te neke tragikomedije. Ali znamo svi šta je Zafranović radio i kako su to filmovi. I tu neku sofisticiranost, tu neku eleganciju, tu neku širinu kadra i mislim da jednostavno u Srbiji se nijedan reditelj nije dostigao. Tako da je to, ne mislim da je neko lošiji, a neko bolji. Mislim jednostavno da je to bila ta ex-Jugoslavija koja je sarađivala zajedno i koji su zajednički stvarali odlične filmove. Tako da mislim da je to jednostavno jedan talent koji se širi i koji jednostavno radi na obe strane. Ništa iznenađujuće po meni. Gdje si se sve oprobao u glumi? Film, teatar, reklame? Pa sve to, samo što sam, što je meni stvarno žao, nisam toliko u pozorištu. I to mi je stvarno krivo, evo sada imao sam neke ponude, ali evo ovde sam u Splitu i drago mi je zbog toga. Prvo što sam radio je bila jedna televizijska serija, kasnije sam radio dosta reklama. Jedno vreme sam non stop radio reklame, to je još bilo na 4. godini, ja mislim. U pozorištu sam radio nekoliko predstava koje su sva sreća bile uspešne, nešto radio sam i u ateljeu, radio sam u Narodnom pozorištu, a na film nisam toliko filmova uradio, možda nekih 4 filma, ali drago mi je da sam radio sa strancima i drago mi je kada je Koriolan rađen u Beogradu, radio sam sa Ray Fiennesom i to je stvarno jedno odlično iskustvo, uživao sam u tome. I onda sam radio te pozorišne predstave, radio sam serije, taj kulinarski sitkom je išao nešto 2 godine, radio sam za našu nacionalnu televiziju, sam radio nekoliko serija i onda eto, dođe poziv iz Splita. I to je to. Prije nego si došao u Split, jesi ima možda nekakve predrasude? Kako si zamišljao uopće ovaj naš grad? Ma nema nikakve predrasude. Znaš šta, čuje se tu sve i svašta, i sa jedne i sa druge strane. Čuo sam ranije da postoji ta neka ljubav između Splita i Beograda. Znaš, sa obe strane, da jedni drugi vole da dolaze. Čuo sam mojih nekih kolega i ljudi koji obožavaju Split i da jednostavno kad neki Splićanin dođe u Beograd, oni su samo priča i samo hoću da te slušam. I to sam čuo i onda kad sam došao, ja sam stvarno nisam bio, ne mogu kažem iznenađen, ja nisam sad očekivao nešto loše, ali stvarno ta energija Splita i ta energija grada nekako me je odmah uzela pod svoje. Ja sam razmišljao da li je to sad zato što sad je glumac iz serije. Jer ja znam, mi smo snimali celo leto, ta serija nije išla, to što sam ja snimio nije išlo celo leto, to je tek krenulo negde 10. mjesecu da se snima. I znaš, niko nije znao koju ja ulogu igram, šta sam ja tu, ali su stvarno svi bili super prema meni. I stvarno ta srdačnost i otvorenost i to je ono što sam pričao u početku što se tiče Požarevca i tog nekog komšijskog odnosa. To sam ovde osetio. To je ta neka toplina koju sam osetio, koja nažalost u Beogradu nema baš zato što je veliki grad i ja stvarno ne poznajem pola moje zgrade, ne mogu da kažem, kao da ih prvi put vidim u liftu. Ali ovde je drugačije, ovde su ljudi znaju, pomažu jedni drugima i jednostavno raduju se kad se vide na ulici, što je stvarno divno. Split, evo.
S obzirom na tvoje oduševljenje ovim našim gradom, je li se tvoji prijatelji, rodbina u Srbiji raspituju kako ti je i koja su najčešća pitanja? Pa najčešće su moje pitanja kad će da dođete. To je najčešće. A oni pitaju uglavnom kako si se snašao, to je najčešće. Znači, i kad ćemo te gledati. Ali ja ih najčešće pitam kad će da dođete. Oni se vade na to da je dug put i sve ostalo, ali dosta njih je i došlo. Mama je, na primjer, bila i ona je oduševljena. Bili su dosta prijatelja, isto bilo. Ali ja ih stalno zovem i krivim je, na primjer, za neke izlaske ovde u Splitu, što nisu tu sa mnom, ali ovi dolazili su, sva sreća i to, jedva čekaju da gledaju seriju i da vide, eto, kog ja to Šimuna igram i šta ja to radim. Ali oduševljeni su i oni Splitom, stvarno mi se svidjelo. Sećam se da je mama u jednom trenutku našla se na ulici i toliko mi je ljudi prilazilo i sve, da je ona stala i kao samo što nije zaplakala. Kaže, tebi ljudi ovde baš vole, pa ja nisam znala da je to tako. I oduševila se. I još tu su bile kućice, za koje mi je baš krivo, što i sad nisu. I ona se isto oduševila, kuhano vino je stalno naručivala i to je bilo genijalno. To bude dobro. Spomenija si rođendan svoj. Mislija si da ćeš dobiti otkaz i šta se dogodilo? To je bio petak. Moj rođendan je bio u nedelju. I sećam se da su me zvali u četvrtak, kaže, sutra imaš produkcijski sastanak. Rekao, zašto? Ko? Samo ja ili još neko? Kao, ne, samo ti imaš produkcijski sastanak. Molim te, budi tačan, ono kao u 10 sati. Ja razmišljam, šta li je sad, zbog čega samo ja? To kad je produkcijski sastanak ili sastanak sa produkcijom, ili si nešto zabrljao, ili ko zna, dobit ćeš neku pecku sigurno. Onda dolazi još jedan asistent, kao, svi te čekaju u Mendule, inače u Mendule često sastajemo, svi te tamo čekaju, kao, moraš, aj sa mnom da idemo tamo. Kao, kome sve čeka? Pa ovi ljudi iz produkcije. Rekao, svi me čekaju tamo, kaže da. Rekao, bože, šta je, valjda hoću uz kavu da mi kaže da mi bude lakše, znaš, kao, opušteno, kao, pa nema veze, aj popi kavu, znaš. Ja ulazim u lift, spuštamo se dolu u studio i ja pitam ovog koji je bio sa mnom u liftu, kao, daj, molim te, već počinjem da tripujem, kaži mi samo o čemu se radi. Pa ne mogu ništa da ti kažem i onako sažaljivo pogleda. Otvara se lift, ja krećem levo i samo čujem iznenađenje, pogledam desno, cela ekipa sa tortom i svi, sretan rođendan ti, ja ne mogu da verujem. I ja tu njima kažem, ljudi, ja u liftu mislio da ću dobiti otkaz, vidi koje vi meni doček priređujete. I onda je krenula torta, tu smo krenuli, divno, stvarno divno, jer u tom trenutku mi je bilo stvarno odličan gest što su napravili, nisam mogu da verujem, ali sam zato imao dobru torturu pre toga, misleći da ću dobiti otkaz, sva sreća nisam dobio. Kao u filmu? Kao u filmu, bukvalno, da, i to je super, ali super mi je naslov. Znači, sutrana mislio sam da ću dobiti otkaz. Rekao, ako sam spomenuo to, da ne prizovem, znaš. Ali dobro, super je bilo. Stvarno, iznenadili. Hvala svima. Hvala ekipi. Onako. Evo, Zoki, nećemo možda gledati u neku predaleku budućnost, ali u neku možda blisku. Kako sebe vidiš? Imaš li neku viziju o svom životu, sebi, karijeri u nekoj bližoj budućnosti? Pa ja jedino što bih stvarno volio je da se bavim ovim poslom. Sada, stvarno što se tiče mog posla, sve je teže i teže. Jednostavno za kulturu se nema novaca dovoljno. Malo se snima filmova, koliko sam video i ovde, a i u Beogradu. U Beogradu je tako stanje da propadaju i pozorišta i film. Sva sreća ima dosta mladih ljudi koji žele da rade i koji imaju svoju neku viziju te budućnosti, kako bi trebalo film da izgleda i pozorište, ali stvarno malo se ulaže i stvarno je sreća. Evo, ja sam stvarno sretan što mogu da dođem ovde i da radim. Ali super je to što dolaze dosta stranaca i dosta stranaca snima, baš zato što je jeftinije. Snima u Beogradu, a koliko vidim i u Zagrebu i u Hrvatskoj. I volio bi da radim taj posao koliko god je teško dobiti ulogu, koliko god da ima glumaca, jer mi u Srbiji imamo negde oko 6 akademija i više možda. I sad zamisli koliko tu glumaca svake godine izađe. Znači, pogledaj, svaka akademija jednu godinu prima do 15 studenta.
To je stvarno dosta, a svako bi želeo da glumi nešto, a ne žele da rade u provinciji. I svi bi, ne znam, u Beogradu, u Zagrebu i to. I stvarno je problem. Ali bih voleo što više da radim u pozorištu, jer mislim da je pozorište ono što čini glumce. Pozorište je ta baza. I voleo bih dosta da radim u pozorištu i dosta još više da učim, pošto celog života glumac stvarno celog života uči, ali pozorište je ono gde treba prvo da uči, na početku i na kraju. I eto, to je ono neki moj san, da radim sa dobrim rediteljima i na filmu i u pozorištu i da me oni uče, da ja jednostavno istražujem nešto što nisam do sada znao da posudujem što se tiče glume, jer vi na akademiji imate taj proces, možete raditi različite likove i možete da eksperimentišete i možete sebe da iznenađujete. Kasnije malo to teže, jer jednostavno ne možete da radite ono što vi želite, nego ono što vam se da. Pa sad vidjet ćemo ako dođe još neka sapunica, što da ne, meni je divno. 3. sezona, tu sam. Neću nikad zaboraviti Split sigurno i uvek ću se rado vraćati ovde da radim. I što da ne, i u kazalištu. Tako da eto, tu sam. Zovite me, Split je moj.